Dobrodošli u Auto Fury, mesto gdje mali modeli ne čekaju dozvolu da započnu haos. Danas ispred nas stoji prava sirova sila BMW M2 CS Mini Champs u razmeri 1.43, obučen u ovu drečavo zelenu boju koja poručuje da ne dolazi u tišini. BMW M2 CS nije običan BMW, nije ni običan M2. Ovo je specijalna edicija stvorena kada su inženjeri iz Minhena rešili da sebi daju malo oduška i puste zveri iz kaveza. Ispod pravog poklopca motora nalazi se 3-litarski twin turbo šestak koji urla sa svojih 450 konja, povezan na zadnje točkove preko preciznog manualnog menjača, bez lažne skromnosti, bez kompromisa. Ova sićušna raketa nije pravila buku samo na ulici. Na Nürburgringu, svetskoj svetinji brzine, M2 CS je ispisao svoje ime velikim slovima. Zakucao je krug za 7 minuta i 42 sekunde, što ga učinilo jednim od najbržih Baby M modela ikada viđenih na toj brutalnoj nemačkoj stazi. 7.42 za auto koji nosi samo dvoja vrata, zadnji pogon i čistu ludost pod haubom. Bez trika, bez milosti. A sada u razmeri 1.43 pred nama je minijaturna verzija tog besa, spremna da svojim stavom zapali svaku vetrinu, policu ili srce kolekcionara. Drečava boja, to nije samo izbor, to je upozorenje. Pogledaj tu šasiju spuštena taman toliko da izgleda kao da kliza po asfaltu. Felne, gladne za krivinama, gladne za asfaltom. Vidi zadnji difuzor, spoiler. Funkcionalna umetnost aerodinamike napravljena da lepi zadnji kraj za zemlju, dok M2 reže stazu kao žiletom. Svaki detalj ovog modela nosi poruku: ja sam ovde da vladam, nikome se ne izvinjavam. Na Auto Fury kanalu male dimenzije nisu prepreka, ovde gledamo karakter automobila. Ovde slavimo njegovu strast, preciznost, bes. M2 CS je sve samo nije običan auto. On je manifestacija svega što BMW Motorsport jeste: sirova brzina, čista vozačka strast i haos pod kontrolom. U svetu brzine ne pobeđuju oni koji su najveći, pobeđuju oni koji su najluđi, najlakši i najbesniji kad sat otkuca start. M2 CS, mala munja koja je na Nürburgringu pokazala šta znači ono pravo Freudenfahren. Zapamtite da je u malim autima velika strast. Dobrodošli u svet Auto Fury modela. Ovde mali modeli ostavljaju trag koji traje zauvek. Zaprati kanal, lajkuj video, piši u komentaru koji bi model voleo sledeći da vidiš.